Ako pošto si rođen kao ljudsko biće, nisi dao stvarima nikakav duhovni smisao, ličiš na čoveka koji se iz zemlje dragog kamena vratio praznih ruku. Tibetanski zapis. Duša koja je isključena iz duha nalazi se u neprestanom traganju. Ona traži mnogo, ali se ne zadovoljava ničim. I baš zato ćemo danas razgovarati o suštini duhovnosti, odnosno duhovnoj kiropraktici sa našim studentima, kao i sa našim glavnim gostom, izdavačem Zoranom Kulundžijom iz izdavačke kuće Prometej. Drago nam je da ste ovde. Hvala vam, i meni je drago. I opet smo istraživali da su veliki intelektualci bili ljudi izuzetnog duha, ali su istovremeno, uzimajući za osnov svog razvoja svoj intelekt, bili i svoji. Tako je Nikola Tesla bio obsesivno kompulsivan, Michelangelo je bio prek, Sokrat je bio ciničan, a Šekspir sarkastičan. Stoga dolazimo do pitanja za sve nas. Da li su ljudi od duha autentični i da li oni ne smeju da budu nešto što nisu? Odnosno, da li smeju da budu ono što jesu? Šta vi mislite? Šta je za vas znači biti duhovan? Kako gledate na taj pojam uopšte? Ako vi nećete, pitat ćemo prvo onda naše gosta da nam malo razbije tremu. Šta za vas to znači? Moj je posao takav da sećam ljude kojima je važan duh. To su književnici i tako da sam, razmišljajući dok sam dolazio ovamo, pomišljao da je možda jedan od dobrih primjera Miroslav Antić, koji je pridobio mnoge mlade za poeziju i za lepu književnost, a stvorio je brojne stikove koje ljudi vole, ali i one druge koji se otkrivaju kao neka druga ljubav, koji teraju mlade ljude da razmišljaju o smislu postojanja, o nečemu uzvišenom i tako da je on veoma pogodno za to da se mladi na neki način privedu u tome da razmišljaju ovome što je tema emisije. Ali pošto je moj posao knjiga i ako verujem u knjige, mogu da kažem da je znači samo mnogo čitanja dobar preduslov da se razvija duhovni život. I evo, pomenuta su ovde neka imena velikih umetnika, tako da se može kroz to dosta naučiti. A kako vi prepoznajete ko je duhovna osoba? Kada pročitate, na primjer, neki njegov rukopis ili kada ga upoznate? Ne, i kroz razgovor i kroz čitanje. Znači, lako se vidi da li je neko koristio samo tehniku i neka saznanja za pisanje, a da osjećate da li neko ima, što se kaže, duše i koliko vas to negde zaista dodirne. Ja inače manje objavljujem takve knjige, više se bavim afirmacijom naše ukupne kulture, tradicije, jezika, ali fantastično sam mnogo pročitao i mislim da imam dobar temelj za tako nešto. I mislim da je možda dobro da na početku i kažemo da kod nas kad se kaže da je nešto duhovno, pretežno se vezuje to u svesti ljudi za religiju, a trebalo bi da posmatramo to malo šire, pošto postoji više religija, imaju sve pretenzije na neki način da ljude na neki način uvedu u svoj sistem razmišljanja i vrednosti. A s druge strane, ovi koji su posvetili život religiji, tu najviše mislim na monahe, ostavili su hiljade stranica koje vredi pročitati jer su bili u osami i razmišljali o smislu postojanja, vezi sa eventualnim Bogom i sa drugim ljudima. Tako da tu ima isto veoma lepih i korisnih stvari za sve nas. A zato su nam zanimljivi uvek stvarno i umetnici, verovali ili ne. Koliko vi morate da imate ili koliko među vama ima nekih posebnih duša? Kakav mora da bude umetnik u tom smislu? Da li mora da ima neki poseban osjećaj u sebi? Pa mora. Sigurno da mora i to na svakodnevnom nivou. Upravo to koliko je nečija duša duhovno obogaćena, ga razlikuje od ostalih ljudi. To je nešto sa čim se vjerojatno rodiš i što gajiš i neguš kod sebe. I to ne samo u tom nekom religijskom smislu. Kao što gospodin Kulundžija kaže,
ne samo u religijskom smislu, već i pri slušanju muzike, pri gledanju filmova, pri čitanju knjiga, sve obogaćuje duh. Mislim, to je jako značajno, ne samo za umetnike, naravno, za sve ljude koji se bave bilo kojim drugim stvarima. A sad kako se, na primjer, osjećaš kada shvataš da bogatiš svoj duh kroz umetnost, čitanje knjiga u bilo kakvim novim situacijama koje imaju veze sa stvaranjem? Kako to može sve taj proces izgledati? Pa, prvenstveno osjećam potrebu za tim. Imam baš, recimo, potrebu pustiti neki muzički album, da pročitam neku knjigu, pogledam neki film. Ne da bih ja imao neku korist od toga, već čisto da bih zadovoljio tu svoju potrebu. Mislim, je sam taj čin da imam potrebu za tim dovoljan govor moje duše da mi je potrebno nešto više od nečeg što je standardno. Da se možda na taj način osjećaš bliže sebi, jer je to nekako... Pa da, ta samospoznaja je vrlo bitna stvar kada se baviš takvom umetnošćima. Ajde, sebe ne smatram nekim umetnikom. Ali je bitno, da, bitno je da se to, kao što sam rekao, na svakodnevnoj bazi dopunjuje i time istražuješ nešto novo svaki put i onda sebe vodiš u nekom smeru. Mislim da to je jedan vid duhovnog puta kojim kreneš i ne znaš gde ćeš otići, a to na neki način može da te tera da stvaraš neke stvari. Potpuno, podsvesno, nešto što si pročitao, video, čuo, na neki način ubaciš neke inpute u sebe, percepiraš na neki način, a to podsvesno te tera da stvaraš na neki način. Nisi ni svesna, recimo, šta je u tom trenutku uticalo na tebe. A za tebe je to, na primjer, muzika. I kako možeš to da nam objasniš? I da li se možda nekad suočio s nekim predrasudama po pitanju te vrste muzike koja u tebi izaziva nešto lepo? Što ti znači? Nije nužno muzika, nego generalno umetnost. Mislim, poenta i duhovnosti i umetnosti, zato što umetnost te tera da osjetiš nešto. A što si ti duhovni kao osoba, bolje možda dešifruš to što osjetiš, to što doživljavaš kroz umetnost i upoznaješ sebe samim tim. I zato je bitno biti duhovan, zato što si onda iskreniji prema sebi i bolje poznaješ sebe. Zanimljivo nam je to što ste nam naglasili da niste, na primjer, religiozni, ali da ste duhovni. Kako se kod vas, na primjer, to razvijalo kroz čitanje knjiga i koliko je uopšte važno da obratimo pažnju na to i da ne poistovećujemo te pojmove? Iako nam nekad možda neko objašnjava da je to u stvari sinonim. Lepo je malo pre mladi kolega pomenuo i značaj muzike. Za mene je čitanje i slušanje neke muzike koja mi legne tog trenutka, ali imao sam sreću da sam u mlađim danima sa mojim sadašnjim kumom se družio, slušali smo mnogo klasičnu muziku, išli na koncerte i onda sam i shvatio da ne može to čovjek ni da sluša ako nije makar malo pripremljen i da bude makar malo odmora, ne može ići na neki lep koncert takve muzike, a u nekoj zbrci junjavi i da onda primite nešto što ima neku širinu. Osjetite snagu toga umetnika koji je komponovao ovih koji izvode. Ali sam pronalazio mnogo vrednosti i u drugim vrstama muzike. Volim i rock muziku i bilo je mnogo toga što me inspirisalo. A na drugoj strani bi vas izvukao sve u prirodu. Znači, jedan izlazak u lepo jutro. Mladi vole često da spavaju duže, ali doživjeti izlazak sunca i uvijek sam najviše volao sumrak. Najviše sam uživao čitajući i slušajući neku radiostanicu u predvečerje kad polako pada mrak. A onda isto u prirodi kad ste na moru i neki talasi udaraju i stanete samo i gledate i osjećate tu neku moć snage i prirode i to vas onda treba da razmišljate o nečemu. I pomenuo bih možda će zainteresovati nekoga. Bio mi je veoma drag prijatelj autora Ivan Astović koji je preminuo pre nekoliko godina. On je bio veoma zanimljiv, naš je najveći naučnik, stručnjak za snove. I onda sam od njega naučio da neke stvari isto posmatram drugačije i da Freuda, Junga i njegovoga glavnog profesora Sondija pokušam da gledam na neki drugi način, opet kao običan čovjek i da shvatim šta je to što svako nosi u sebi, jer kažu da postoji individualno, svesno i nesvesno, kolektivno svesno i nesvesno. I onda je taj Sondi Švajcarac zavetovao generaciju gdje je bio Nastović da neko pokuša sve to da objedini. I onda je Nastović se time bavio i kroz njegova razgovora i tumačenja snova, a uglavnom sa ljudima iz sveta umetnosti, koje odlaze dizajneri, glumci, pisci, da s njim pričaju i da izvuku neku korist iz svojih snova. Znači, sve je to nešto što čini ukupnu našu snagu unutrašnjeg života koju mi treba da umemo, da razumemo, ali ne mora se tu baš mnogo nešto objašnjavati. Eto, to što se kaže neka samospoznaja, ali
da vodimo sebe ka tome da budemo bolji. E sad, kako razumeti stvari koje se ne mogu ni objasniti, niti treba da se objasne, koje se tiču nas samih? Kako vi gledate na to? Evo je, mogu da dam primer, pošto sam recimo religiozna, vernik sam i odlazila sam u crkvu, odlazim i dalje i pratim te neke velike praznike kad idem u crkvu i to, ali mogu da razgraničim i slobodno da kažem da je to za mene neki unutrašnji mir, a ne duhovnost, nego da sam duhovnost, što je rekao kolega, imala sam potrebu da čitam neke knjige, da radim nešto, nisam u smislu sad umetnosti, da sam se bavila time, ali nekim drugim stvarima koje su mene ispunjavale i onda smatram da je to zapravo ono što je duhovno, da ono što mene čini srećnim i ono u čemu sam se ja pronašla dosta. A da li misliš da ta duhovnost može, možda baš zato što je tako neopipljiva i evo, niko je nije definisao, svi su rekli kroz nešto da osjećaju duhovnost. Da li možda da osjećaš duhovnost više kad radiš nešto, na primjer, kada radiš neki možda i ručni rad, možda kad pišeš tekst ili... Da, definitivno. Kada radim ono što volim, pošto sam onako, od malena sam se negdje profilisala i sad studiram ono što volim i baš nekako osjećam kada se bavim time, da, da sam nekako srećna i ispunjenija, prosto ne može da se opiše taj osjećaj. E sad, pre nego što nastavimo ovaj razgovor, podsjetit ćemo na to da duhovnost može biti i potreba i razumevanje neke druge osobe i njenog stava. I zato smo mi izdvojili jedan stav i jednu osobu koja nam je zapala za oko u protekloj sezoni i sve ono što je rekla je jako važno, zato je upoznajte i na ovaj način. Ono što je po mom mišljenju malo poznato široj javnosti, to je da se naš proces pridruživanja Srbije i Evropskoj uniji sastoji u 35 pregovaračkih poglavlja. Poglavlje koje nas zapravo najviše koči jeste poglavlje 27 koje se odnosi na životnu sredinu i na klimatske promene. Kažem najviše koči zato što je ono jedino poglavlje od 35 koje je dobilo ocenu Evropske komisije kao potpuno neusklađeno sa zakonodavstvom Evropske unije. Koliko je samoj Uniji važno ovo pitanje, govori činjenica da jedna trećina propisa predstavlja, odnosno odnosi na propise životne sredine od ukupnog broja propisa Evropske unije. Ono što zaista predstavlja problem, to je sledeće. Neophodno je da usvojimo preko 700 propisa iz ove oblasti. Dakle, govorimo za potpunu unifikaciju i harmonizaciju. Međutim, da ne bismo govorili samo mrtvom slovu na papiru, nama je neophodno preko 10 milijardi evra da sprovedemo to što se od nas traži. Poređenja radi, javni dug Republike Srbije svakog minuta raste za 68 evra. Nama treba suficit od 10 milijardi. Procena Evropske komisije jeste da će to potpuno usaglašavanje nastupiti najranije 2041. godine. Mislim da su to zaista informacije koje, ako nas one zapravo ne podstaknu da se na ozbiljan način sa jednog naučnog, naučan jedan pristup, a sad svako iz svoje struke, dakle moramo se posvetiti ovom problemu na način kakav on zaslužuje. E sad, Bojana Knežević je jednoglasno proglašena za najakademca 2017. godine, kao što smo već napomenuli, i to zato što je na jedan jako hrabar način iznela jednu jako važnu ideju i uopšte informisala nas o važnim stvarima za ljupkost, za dostojanstvenost, za retoričke sposobnosti i zato je ona nagrađena od strane agencije Modena Travel jednim putovanjem novogodišnjim. Tako da, drago nam je da si bila deo svega ovoga. Želimo ti lep provod i želimo još da čujemo ovakve akademce i da se ponosimo njima svakako. Hvala, čast mi je. Čast mi je. Sad, ti si htjela da nastaviš. Da, čestitam Bojani. Teo sam da se nadovežem na to što koleginica kaže, mislim da je u pravu, da treba razlikovati te dve vrste duhovnosti. Kada pričamo o religijskoj duhovnosti, to je nešto što jeste i treba da bude samo potpuno unutar nas. Recimo, imao sam sad letos prilike posjetiti neke manastire, sam snimao jednu seriju i bez obzira da li ste vi religiozni ili niste, ali vi tamo osjetite nešto. Neku energiju osjetite se potpuno drugačije nego na bilo koje mjesto gdje ste do sad bili. Barem ja, a i sa ljudima sa kojima sam razgovarao koji su bili isto su to osjetili. Ali to je nešto što ostane u tebi i što te niti tera da nešto stvaraš dalje, da nešto radiš. Samo je jako jedan prijatelj osjećaj za tvoju dušu. A ova druga duhovnost koju smo pričali, koja te tera da stvaraš, da se baviš nekim svojim poslom, mislim da je to jako dobro
I treba to da se razlikuje, da ne treba da se misli da je duhovnost nužno i religijska duhovnost. Da li vas nekada, dobro, ajde, vi ste već razmišljali o ovoj temi i vidim da ste upućeni, ili neko ko možda nije i ko želi tek da se odluči šta je to duhovnost, šta je to religioznost, da li mislite da ga možda nekada odbije ta osoba koja govori, znaš, ja stalno meditiram, znaš, ja se stalno posvećujem sebi, znaš, ja sam jako duhovna ili nešto. Da li mislite da to stavljanje duhovnosti u prvi plan može da izazove neki kontraefekt? To je sve do nas, do toga kako se mi osjećamo. Radi se o tome kako mi doživljamo stvari koje radimo sami za sebe, što to nas ispunjava, i religija, prihvata mi to da ljudi smatraju da je duhovnost religija. Neću sigurno negirati to njihovo. Ako je to njihovo doživljaj, ako oni smatraju da to jeste tako, to treba prihvatiti. Zašto je važno negovati taj svoj duh i uopšte baviti se njim i razgovarati o ovakvim stvarima? Šta vi mislite u procesu razvoja jedne mlade osobe? Pa da bi postali bolji ljudi. Mislim da je smisao čoveka da ostavi nešto iza sebe i da pokuša da razume svijet oko sebe. Uklapa se ovo što je govoreno, treba umeti i slušati drugoga, primiti to. Ovo malo pre što je rekao kolega je veoma važno. Znači, kad ste u manastiru, vi ste na svetom mjestu gdje su ljudi vekove uložili sebe u molitvu i neko vjerovanje. I ja vjerujem u to da se to osjeća, ta energija. Imam prijatelja slikara koji mi je poklonio sliku koja je na oko samo crna i ima neko kao da, recimo, da je malo slovo A ili neka strelica. Ali on je sa takvom strašnju meni objašnjavao da su nanosi boje ispod bela, pa crvena, pa ne znam koja, i na kraju je ta crna. Ja vidim samo crnu. Ali on kaže da, ali ove sve druge boje rade za to. Tako je u penetu smislu i ovo sad što govorimo. Mnogo toga što smo mi pročitali, slušali, pričali, se prenosi u nas i stvara našu tu unutrašnju snagu, što mislim da je naš duh, i treba da umemo da to produbljujemo stalno. Mislim, uvijek ima mjesta za nešto novo. Što je za tebe duhovnost? Pa, ja pre svega želim da vam se zahvalim. Zaista velika, velika mi je čast. Što se tiče duhovnosti, pa moje mišljenje je da je svako od nas, da je satkan od telesnog, duševnog i duhovnog. S tim što je duhovnost ona koja je večna i koja je neprolazna. I ja verujem da je to u svakom od nas i da mi smo u potrazi za duhovnošću, samo je pitanje da li smo toga svesni ili nismo, da nam upravo duhovnost nedostaje da bismo bili kompletni i u potpunosti zadovoljni sobom. Složit ćete se sa mnom, postoje ljudi kojima stalno samo nešto malo fali da bi bili u miru, da bi bili u blagostanju. I upravo je to ono što im fali, upravo ta duhovnost. Također, želela bih da istaknem da se ona može steći na različite načine. Ja sam duhovnost pronašla kroz hrišćanstvo, ja sam vernik, ali i tu treba napraviti distinkciju. Religija je, po mom mišljenju, legalizam, a vera i duhovnost, to je sloboda. Dakle, ali ona se može steći na drugačije načine, pa tako recimo neko voli, pomenule su kolege, uvaženi gost, neko voli da ide u prirodu, neko voli da meditira, neko crpi. Važno je da se crpi ta neka energija i to nešto što je izvan nas. I onda je ona neprolazna i večna. Šta ti misliš, kakav treba biti isto na tom putu kroz duhovnost? Koja je osobina nekako moraš i da neguješ i da želiš? I s čim možeš da se suočiš, na primjer? Moraš biti iskren prema sebi, pre svega. Moraš da razumeš sebe. Mislim, doživećeš razne stvari na putu ka samospoznanju i ka duhovnosti. Svašta ćeš doživeti. Ono, neš biti zadovoljen uvek sobom. Ono. Doživećeš nešto što bi očekivao da će te oduševiti, a nije te oduševilo. Ne treba to doživiš kao porast. Treba doživiš kao da treba da nastaviš da tražiš. A ja bih rekao, pre svega, mislim, taj o tom sukubu duhovnosti i religioznosti, to uopšte ne treba uopšte da se posmatra tako, pošto šta je duhovnost pre svega? Duhovnost predstavlja reč. Nije duhovnost ništa drugo izvan toga. Duhovnost je reč koja obeležava naše poimanje, kako je sve nastalo, kako funkcioniše percepcija, ko smo mi, šta je svet. Znači, to može da bude objašnjeno kroz religiju, to ne mora. Znači, neki ljudi su uzeli religiozna i dogmatska objašnjenja za to, a neki ljudi su sami sebi objasnili. Neki ljudi i ne traže objašnjenja. Znači, mene, na primjer, ne zanima kako je svet nastao.
To su neka pitanja koja su starije od čovečanstva i nikad neće biti odgovoran. A to meni nije uopšte smisao duhovnosti. Pronaći odgovor na tako te pitanja. Smisao duhovnosti bi meni bio menjati percepciju, menjati uglove gledanja. Moći da se prilagodiš svemu. A koje su to neka, šta vi mislite, iskušenja na putu ka duhovnosti? Da li mislite postoje tip, u savremenom svijetu, na primjer? Pa postoji, glavno iskušenje je svakodnevni život koji vas treba da brinete o egzistenciji ili vas bombarduju reklame, gledate neki film koji ima ovakve kadrove, kao ja kažem, onda oni preseku sa nekim reklamama, to je glavno. Znači, umeti stvoriti sebi dovoljno vremena, a mislim da mladi ljudi su sposobni da se u tom smislu organizuju i da će umeti tako nešto da urade, a ovo je, sva nas ova tehnologija tera u to da nešto uradimo što pre, da prepuni smo neputnih informacija, a nemamo ovoga što je glavna tema. Koja nas možda nekako čini grubljima? Pa uopšte da udaljava nas od onoga što je u suštini zaista pravi smisao biti sanja čoveka. Imate li vi nekako taj osjećaj? Po pitanju savremenog sveta i kako nas na neki način može udaljavati jedne od drugih, a i od suštine? Čini život bržim, ali nas čini nekako da smo, da se nismo u trenutnom trenutku. Mislim, bi poenta meditacije i duhovnosti bi bila da budemo svesni trenutnog trenutka. To je isto stvari nas uči i meditacija i duhovnost, ali nekako drugačije predstavljeno. A poenta je biti svesni toga što se nalazimo. Mislim, sad došli smo do toga da nam je attention span, kako se kaže attention span na srpsku? Šta je span? Opseg, kao, nama je pao opseg taj na 4 sekunde ko zlatnim ribicama, znači mi uopšte ne možemo da se koncentrišemo na stvari koje se dešavaju, a to nije bilo tako ranije. To je sad zato što nalazimo se u, prezasićeni smo sadržajem, zato i ne možemo da se koncentrišemo na stvari. To je baš i problem i filmova i muzike i svega. To je upravo put gdje treba da na putu ka toj duhovnosti treba da naučimo da selektujemo zapravo te informacije do kojih mi zapravo hoćemo da dođemo. Znači tu da razgraničimo šta hoćemo, a šta nećemo. Pa da, mislim, upravo sad ponavljam se, ali živimo u jednom izobilju danas. Pogotovo što jednim klikom, Miša, ti imaš sve informacije dostupne. Upravo to je problem. Čovjek danas ne zna šta da potraži, čime da sebe nahrani. Ne odlaze ljudi, sve manje i manje odlaze u pozorište, sve manje i manje idu na koncerte, sve bi da gledaju od kuće da rade, a i kad su kod kuće, ne dolaze do sadržaja koje im je potrebno. Mislim da je to neki problem ovog sad modernog doba, što živimo u izobilju i jednostavno, kad imaš sve više stvari, to ti kao ono kad imaš neki esej da napišiš iz nekog predmeta, pa ti kaže profesor slobodna tema, ti si u problemu, kad ti kaže tri teme, pa ti imaš tri, pa od te tri ćeš jedno odabrati. Mislim da je to problem toga. Kada govorimo o duhovnosti. Mislim da je to problem ljudi da budu produhovljeni. Mislim, duhovnost jeste osjećaj koji, na koji god način ga ti osjetiš, treba da ga neguješ u sebe. To bi ja tako definisao. Ovo je divan primjer, zato što radimo, da je razgovor je duhovnost. Znači, biti strpljiv, saslušati, saznati, negde se to razmešta u našoj glavi, u osjećanju. Nekad će proizvesti reakciju, nešto. Ja sad bih samo skočio, htio da kažem, kad je malo pre bilo prikaz, kad koleginica govori o Evropskoj uniji, ovo mi htio sam da kažem za nas, Novosađane, šta će nama Evropska unija da bismo mi naučili da se baca smeće. A živimo u gradu sa velikim stanovnika koji ne znaju da se baca smeće. A pričamo ovde o duhovnosti, znači stvarno moramo da se bojimo i sa ovim dnevnim i sa ovim što je bitno u gradu doživeti. Tišinu je skoro nemoguće i zanimljivi su i ovi tekstovi o ovoj svetlosnoj prljavštini. Znači, planeta je zagađena viškom svetla koji onemogućava da se dalje uživa u mesečini, zvezdama i razumevanju kosmosa za one koji hoće da pokušaju da razumeju. Hvala vam što ste nam skrenuli pažnju i na to, a svakako se slažemo za ostale teme i za prioritete. Pričali smo i o njima, ali moramo i o duhovnosti, imali smo veliku potrebu. Hvala vam što ste nam obogatili ovaj današnji razgovor. Kada ćutimo u sebi, to je također jedan poseban vid izvan svake realnosti, ali samo ako duboko ćutimo.
Duboko ćutanje i duboka samoća su dve apsolutne duhovne stvari u jednom čoveku, kako je lepo rekla Isidora Sekulić. Nadamo se da su vam se ove misli dopale i da ćete o ovoj temi promisliti. Svakako je važna. Vidimo se uskoro, dragi akademici.